Šta hoćete da prekinete meč, jebote, da kazne borac? Jeste vi, kulturni ljudi, jebote, i tako je klub u teškoj situaciji, igra još više. Ne znam šta nisam mogao tebe označiti. Nisam dovoljno stanova, još! Znati knjigu iz biblioteke, znati knjigu iz biblioteke. Za šince više pravi. Naravno, nije reda, nikako glavu. Aj, vrati. Ovako ste. Ali da ga nijedna ne pogodi, na 100 grudu. Islam.